sem, né? Será que eu preciso pra lá? Eu um glau, tá na pomera. Tri, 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 sand. Ai, oi! Ai, oi! Jack, Jack, essa mulher, o palim. Ćao ljudi, dobrodošli još jedan Gocin vlog. Ajde, počnemo ovako. Sedim ja pre neki dan za kompom i razmišljam, što ja ne bi bila ćelava? Ok, nije baš bilo tako. Gledala sam na YouTube neki klip gdje je devojka fejkovala da je ćelava i njen dečko reagovao na to i njeni prijatelji. Našla sam nešto se zove bold cap, odnosno ćelava kapa. Izgleda nekako ovako, to se stavi na glavu i to opravo kao kapa koja izgleda kao koža. Tako nekako. Ja sam to naručila. Treba baš malo da mi stigne, tako da čim stigne, stavim to na glavu i vidimo se ljudi. Evo! Gdje su mi pare? Oh my god! Hajde se spremimo. Oh my god! Gledajte ovo ljudi! Wow! Ovo će biti tako dobro. Ne. Sam ja u fokusu. Wow. Wow, ovo će biti tako dobro. Ja nemam lepak, ljudi. Uzet ću gel za kosu i stavit ću ga, ne znam zašto. Ovo će biti jako loše. Što ako ja nisam u fokusu, šta ćemo onda? Ok, ja se bojim jako. Kako se ovo uopće stavlja? Možda nisam dobro stavila. Ajde, opačke. Au! Ne! Evo treći pokušaj. To je tako loše. Ne želim da mi se vidi ova džombica tu gore. Ne želim džombicu. Možda mi je velika glava za ovo. Aha, možda mi je mala glava za ovo. Wow. Kako da imam onu kapicu za ronjenje. O, možda smo nešto malo uspjeli, gledajte ovo. Nice. Opa. E, ovo radi. Oh my god, gledajte ovo ljudi. Oh my god. Ja sam ćelava. A. Ne. Ok, ta devojka koju sam gledala i koja je ovo radila isto imala problem ovdje sa strane. Dakle, nije mogla da zalepi, odnosno videli su se ovi kao nabori. Tako da ja sad pokušavam maksimalno to da ispravim da se ne vidi, ali u šminku će to biti mnogo bolje. Wow! Oh my god, ljudi! Wow! Wow, znači wow! Wow! Izgleda bi cute ćelavo. Ajde sad zovemo Jovanu i ostale. Ok ljudi, evo ćelava sam. Ovdje se malo vidi, ali na telefonu se ne vidi tako. Oh my god. Sad ću vam pokažem moj setup kako ću da zovem ljudi i da im pokažem šta sam uradila. Evo ga. Ovdje je telefon, tu će bude upaljen Viber, a... Vi ćete gledati, ja se bukvalno tresem, ali vidi se, evo, inače ovako se vidi. Vidi se taj prijelaz, ali kad se odalje ne vidi se ništa, tako da poslužit će. Oh my god. Wow. Ćao, Jovana. Ne se čuje, baš loše. Tu sam. Sad ću ti pokažem kako izgledam.
Pa ja sam stvarno si ošišala. A? Stvarno sam se ošišala. Vidiš, a, nema prijaza. Kako rili izgleda, kako ono, da mili se kulta, bilo to dobro. Vidiš. Tu se vidi da je fake. Aha, u 20 ne vidi razlika nikako. Da, bukvalno, znači, ooo. Ok, Jovana, bila ti super reakcija. Ajde, čao. Na kameri, na telefonu se bukvalno ne vidi razlika. Tako da, zovemo sad Vesića. Osoba koju ste poznali, aha, trenutno... Ok, Vesić nije trenutno dostupan, tako da zovem mog brata. Yo, bro. Yo. Ćao, e me čuješ? Pa, slabo. Ošišala sam se. Ošišala sam se. Sad ću zvati Trikija. Aj, čao. Čao. Bola mi rekao da liči na Trikija. Oh my god, sljedeći je Triki. Čekaj, samo da upalim. Ej, me čuj. Ćao, Triki. Brat mi je rekao da liči na tebe, pa sam morala snimim. Šta si ti radio? Fake je. Ti nisi normalna, majke, ne. Ajde sad kad doćem, ubit ću te. Ja ćemo kameru. Ajde, čekam te. Ajde, vidimo se uskoro. Ajde, čao. Luda si, ja nemam reći. Ćao. Oh my god, ja stresam, ljudi, gledajte ovo. Oh my god. Sljedeći je Vesić, znači nije mi dobro, gledajte ovo. Ajde, Vesić, ja zovem. Znači, jako mi nije dobro. Vesić. Ajde, Vesić, u video call. E, Vesić, uključi kameru. Ja, možda uključiš kameru. Gledaj ovo. Neću. O, ušišao? Da. Oh my god. Wake me up. Vidim da ovaj srpka. Kaže vaj kako me čuješ. Možda sam povratio bre. Bola mi je rekao da liči na Trikija. Mogu da prekine monitor? Ne. Idi na ćelo, ne sviđam se. Sajk. Ćao. Oh my god. Ćao. Šta radiš ti, brad? Pa ćelala sam. Koja si ti budala? Ajde, čujemo se. Ćao. Ajde, čujemo se. Ćao. Ćao. Oh my god, pocijepala mi se kapa, ljudi, gledajte ovo, ne. Sad ću pocijepam kapu. Ok, teško je. To je to, ljudi, za ovaj klip. Nadam se da mi se svidio ovaj prank na svima, ne samo na Dariju. I dalje imam kosu, neću se brijem na ćelavo, neću biti ćelava kao Triki. Sorry, Triki.
To je to, ljudi, vidimo se u nekom drugom mom pranku, odnosno klipu. A vi me pratite na Instagramu, evo ga tu moj Instagram, evo ga tu moj TikTok. Da, to je to. Vidimo se, ljudi, ćao!